U moje vreme kad sam bio mlad poštovao godine. Ovde se godine ne poštuju, to je osnov njihovi karaktera i njihovog vaspitanja. Osnov je poštovati godine. Ja kad sam bio mlad, kad sam bio djel, ja sam poštovao učitelja, nastavnika, profesora, šefa policijske stanice, šefa u marketu, konduktera, šofera gradskog autobusa, tramvajata, ja sam poštovao. Tako sam ja odgajan i tako sam. Dobro, ovde ga nema, ovde samo je daj da mu ga uvali sređa i onda poslije da glumi žrtvu. Ovaj, tako da redi neko s kim sam imao ja ovaj, i tekako odnos super, ja ga nisam kvario, ona ga je kvarila oba puta, ja ne. Ne, Mića, ti si kvario sa mnom odnos kada ja imam suprotno mišljenje od tebe, a u većini slučajeva imam suprotno mišljenje od njega. To je tvoje mišljenje. Kada iznesem svoje mišljenje i pokažem svoj stav, onda krenu uvrede sa njegove strane. Slušaj ovoga pušača kuća što ovaj priča. Ne. Ali to ona treba da mu zamjeri, ne drugi da je sad sićate. Evo, to je priča cijela. Ne, nisam ne čuo. Ona ako čuti na evo... Ne, ali onda je ložio na ložači. Ja njih ne slušam. On dobio ložači na baterije. Seće se ona, nego neće da... Onda, evo. Ja ovo ne mogu. Mamu, 20 minuta preko. Jebaš je ti isto. Sve si vrijeđa nastavlja. Samo momena. I ti si isto vrijeđao. Samo momena. Jer te braće bar vrijeđao si ikada vrijeđao. Oni? Lady, ajde da čujemo tebe i Mić. Niste ga vređali, niste ga vređali. Niste ga to svađali, oni. Kad? Nisu me vređali nijedno. Mića, nijedno me nisu vređali. Nomino, još tu dan popušiš kuru. Nijedno. Ja da, ulazim u sukobe. Onda čuti. Istina je da ulazim u sukobe sa Mićom zbog toga što imam u većini slučajeva suprotno mišljenje od njega. Zauzimam svoj stav, ja ne slušam nikoga. Nemaš ti stav, ti imaš stav. Ja ne slušam nikoga, ne dozvoljava da mi neko nameće svoje mišljenje. Uvek ću reći ono što isključivo ja mislim nešto neko želi da čuje. Kada uđem u sukob mišljenja sa njim, on krene da me vređa. Ja sam njemu, ako je najveća uvreda koju sam ja njemu rekla, eto, ako je to najveća uvreda, eto, ja sam onda jako njega uvredila i to je to. Jedina uvreda koju sam ja njemu uputila, da laprda, da je laprdalo. Prva naša svađa je bila, kad sam ja nju nazao frau, kad mi naš naš izvređala. Ne, on je mene vređao, ja sam rekla, i ja tebi, ja tebi, nisam ga ni slušala. Evo naš ova, evo, to je ta laga. Ja tebi, dok je on mene sadno vređao i svašta mi izgovara. Da se ko sjeća toga? Lakić, jesi bio tu? Je bilo tako? Prva naša svađa je bila, lažove jedan, kad sam te nazvao. Ja me vređao, ja sam pričala i ja tebi, ja tebi, ja tebi, nisam ga ni slušala. Jer je nepristan za te stvari. I ja sam za to njemu putila izvinjenje jer nisam znala šta to znači. Normalna stvar. Nakon toga svaki naš sukob je bio ovakav. Gde je on počeo mene da vređa, gde mi je rekao jebem ti majke, jebem ti oca. A čekaj, Lady, Uroš Rajačić ti je svašta rekao, nisi plakala. Ne, zato što Uroš to se sviđa, to je cijela priča. Ne, da ti Uroš vređao skoro. Ne, sviđa mi srećivana, ja sam već sad svatila kako šta da se zaljubila, ne znači udara, pogubila se i sad na gubi kompas. Imala sam sukob sa Milicom, ne mi je spominjala da pođe dete, ne plačem više, zato što ne želim da ovi ljude vide, ne želim da ovi ljudi... Da li, pored svih ljudi? Ti plačeš kao njega. Evo njega plače, boli me kura što plače. Evo kaže, zaboli me kure. Ja sam nazvao ribu. Za mene njena glava kao riba. Meni to ne smeta. Ja smatam da će on mene uvek da vređa kada uđem u sukob sa njim. Ali ću uvek ući u sukob. Nisam je nazvao stokom nego ribu. Ne, ti si meni jebo majku i oca. Ali dobro riba. Niti si meni isto vređala me. Ja sam rekla ja tebi, ja tebi, ja tebi. Kad Dub kaže da laprda, rekla sam laprda. Kad god kaži da laprdaš, jebaću ti mate. Da, i svaki put ću ti reći da laprdaš, kad me budeš vređao, kad se budeš mešao. Ivana, on je pola stola ovdje ugasio. Ljudi neće da mu se suprostare. To govori o njima, a ne o njemu. Mene to ne zanima, rekla sam. Može da me vređa, može da mi uzima i tatu i mamu usta. Uvek ću reći svoje mišljenje. Ajde, lejde da završimo naciju. Ovoga smiri pušača kusa. Ovoga sa kusa. Slušamo Miću, Miće, namjena je svaku živati priliku da završimo. Kogod kaže da laprdam, jeba ću ti mater kraj priče. Da, slobodno. Tako da znate. Miće, ajde da nastaviš naciju. Ja ne laprda prič, možda kažeš, nemoj da me vređaš to, laprdan je nekom drugom. Zašto da ti kažem kad tebi ne vređi reći? Laprdan je, jeba ću mu mater, šta je problem? To sam ja, šta je problem? Zvolite, plačite, boli me kurac. Kukajte, vješajte se, boli me, koje što da radite? Dobro. Ko kaže nam da je laprda, ponavljam, jeba ću mu mamu. Šta je problem? Idemo dalje. Osoba...
da si ti rekao vaspitaču laprdaj, pošto si rekao da on bi tebi smeo da jebe mater. Da. To je na početku. Sa zadovoljstvom. Niče, da jebi ga i oni su, brate, imaju svoj stav, brate. Ja sam poštovo, nisam ja rastao kao pojedinci ovdje. Jebi ga, Mićo, brate. Ti si došao ovdje, družeš se. Deca, brate, klici, pa na šta im radiš i pričaš sve, jebo. Ljudi, nije Mića nominovan, šta on? Ali evo, voj, bravo, ajmo. Bato, da ponavljam, ko mi god vrijeđa, jebaću mu mater, šta je problem? I mi tebi. Odlično, ti to radiš cijelo vrijeme. Dobro, radite, to uredu je. Mićo, izvoli na nominu, molim. Ti si meni smešan. Ti sve smiješan. Evo ti je nagovori. Okej. Evo ti je nagovori. Nagovaraš, ti je nagovor, nagovaraš. Radite, evo ga. Najpodliji, evo, što ne... Znači, najpodliji, najbezobrazniji i najligavi igrač je radite gospodina Niković. Liječen je alkoholičar. To su riječi, liječen je alkoholičara. Uvuko bi ovladili, evo. Čovjek rekao, prva na rečenica... Ja sam htjela da govorim na kraju, ljudi, šta vam je? O poštovanju, lepo ti žena rekla. Ako ti lady kaže, la prdaš, Mićo, ja se ne ljutim što mi ti... A ti njoj kaže, jebete, ko to poštovanje? Da, evo, evo, ja ponavljam. Evo, priča Marinković, koji je najstrašnije ponižavao Snežanu 1, Slađu 2, Mijonu 3, idemo dalje, Nju 4, Žanu 5, Milenu 6, oćemo dalje, Klošar 1, ovdje si ređo ženi najstrašnije, čuti Klošar 1. Mićo, ajde da molim te, nominuješ Ivane, molim te da staneš. I ti ćeš nominovat, Mićo, polako. Mićo, pričećeš mom kuću. Nominacije su Lady i... Tebe ne pitam, ništa ti, čuti. Mićo, mogu te zamoliti? Znači, zamolila sam njih, zamolit ću i tebe. Aksin ti, tebe ne pitam. Mićo, zamolila sam te. Lady D i Lakić. Okej, lepo sam rekao. Morat ću vas kazniti, molim vas prestanite. Vi ću nastaviti, samo nastaviti. Znači nominacije su. Nije porodični sastanak i druga emisija. Bravo. Izvoli, Lady D i Lakić. Lady D je neko, znači, prema kojem sam ja bio jako tolerantan i korektan. Ona je prva ta koja me izređala. Prva. Ne znam ko je bio tamo na Ljuljašci ispod Strema, ona što je odnosila. Ne znam s kim je bilo, se sjetim ko je bio sa njom. Kad me... Nije bio sve, bio ne kaže, nebitno. Ovaj, ali o to, ona govori o sebi. Umošteno, ne interesuje da kaže šta god hoće. Mislim da je kompleksa strašan, mislim da je lažov ozbiljan, mislim da je neko ko ušao ovdje, da će žena ko ušao, pola, evo šta, postavim da završim, pola, trpi malo, trpi malo, ušao ovdje sa pričom, da ima nešta da kaže za Niku i za Matoru. Laž mi jednu nisam izgovorila ovdje, daj mi šta sam slagala. Šta sam slagala? Šta sam slagala? Šta? Šta sam slagala? Šta sam slagala? Šta si imala za Nidiju da kažeš? Sve šta sam imala rekla. Nisam ga ništa. Pa ja nisam imala ništa više da kažeš. Evo, lažeš opet. Evo, lažeš opet. Rekla si, ako me budu dirili, ja ću da kažem. Ne, nego su mi rekli, ako te budu dirali, ako te budu dirali, ovo je dirala. Njoj je rekli, bravo, znači reći informaciju. Znači ona ima informaciju. Znači ona ima informaciju o lošim stanima za njih dvije. I postala najbolji drug nekoga njih dvije. Rekla sam, ako te budu dirali, ovo imaš, pitaj sa kime se dopisivala na dan venčanja. Ja prepiske nisam vidjela. A poslije toga... Sve sam ovdje rekla, nakon 8 mjeseci... Lažeš opet. Poslije toga je postala... Daj mi lažu, nisam rekla. Znači, to se zove ucjenjivanje nekoga. Ako uđeš ovdje i kažeš, ako me budete dirali, ja sve što to je ucjena. Ne, ja to nisam rekla nikome. Nemoj, sad ti lažeš, Mićo. Sad ti lažeš. Jer ja to nisam rekla. Ali je primjela to. Sigo pitanje koje ja nisam pokrenula, te ja nisam htjela da odgovorim na to pitanje gdje je Darko insistirao da odgovori. Da li ona to rekla ovdje? Ja sam rekla. Dobila sam informaciju. Ako ti krene Anita ili Matora na tebe, samo pitaj sa kime se Anita dopustivala na dan venčanja. Ja prepiske nisam vidjela, nakon 8 mjeseci isto ponadam. Laž nijednu nisam spomenula ovdje. Nijednu laž ja sam ni za stolom, ni van stola nisam rekla. Nikad. Lažom nikad nisam bila. Okej, Mićo, ne pričaj sa Gačićem. Gačić se ne čuje. Čuje se samo da ti pričaš tamo negde. Ajde, izvoli. Ova djevojka ušla. A ti, Lejdi, saslušaj ga pa posao odgovori. Sa informacijama. Da ima informacije... Koji je neko rekao da može kad god ona poželi, ako urade nešto loše, Matore, nite da je u kanali. Jasno ga dan, to se zove ucjena, kraj priče. Za mene je to tako. Koja ucjena, kad nisam to spomenula do pitanja? To je ucjena, a onda je postala naprosto njena najbolja drugarica, Šatro. Koja ucjena, kad nisam spomenula do pitanja? Ona je djevojka koja imala je kombinacije sa gospodinom Damjanom.
Dejano, kao zove. U njezom. Danko, Dejan Dragojević na Elitoviziji. Imala je kombinaciju sa njim. Kakvu kombinaciju? Neku koju ne znamo šta je bilo. Idemo dalje. Imala je sa Munjo neke probleme. Emotivne, šta kako. Darijane, Uroše, dole, ceo deo. Ima dečka. Ima navodno dečka ušla ovdje emotivno šator zauzeta. Onda šeta 24 sata sa čovjekom koji je u braku. 24 sata šeta. I priča, ja sam vam malo pre objasnio, ja sam ovdje gledao takvih 7 priča koje su se završile. Prvi put ćeš gledati priču kakva je realna. Realna je priča, zaljubila se, ne znači udara, drhtio je glas, puno suza, to je njena realnost. I nema snage da prizna to sebi. Da, djevojko, tebi su oči ti gode se zaljubile, tebi. Drhti ti glas, drhti ti glas, zaljubljena si. Ma pusti ti to žice, kaki. Ti si revala ovdje korovo kod. Opa će ga lamla, pusti te priče. Dobro, na TikToku si urla. Bravo, pusti ti njene priče, kraj. Ma to nekom drugom priče. Znači, nije nimalo naivna kako se predstavljala. Pa nisam nikad rekla sam naivna. Oni mene tako doživljavaju. Kao miš iz rupe u zadnji mjesec dana, počeo ovdje drži govore, svađa se po cijeli Božji dan. Ja sam sa tobom ušla u raspravu u trećem mjesecu. Ima vetar u leđa od gospodina Prdeža. Tako, znači, to su stvari koje možda, znači, ona je neko koje. Ona je neko ko je poprimio od gospodina Prdeža te neke, kako što kaže, poluinformacije kao nešto da barata, kao bitne, neće kući negdje, neće na poslu, neće nigdje, da. Ali se sjećam, kad je Minan ovdje poštrojila kao vojnike, mirno, tu je plakala. I svi su čutali, kad sam ja bio. Ma nisam ti tražila, meni niko ne treba da me brani. Čoveče, molim vas, nemoj niko da me brani. Sama će da se brani. Plakala si, plakala si ko kiša. Ti mi će braniš, posle namećeš da si njega brani. Nemoj da me braniš, bre. Ja ukala od muke, ne znaš šta će. Plakala užas. Ja nisam nebo mati zbog nje. Nisam znala šta me snaš. E jebi ga. Nisam imala tako namera. A šta je radila? Za jedno pivo sa Zolom i šta da se ljubi sa njim. To je isto laž. To je, molim, šta? To je laž. Ja nisam mišla. Nije laž da li Munja ljubomori sa njima. Ja nisam mišla da se ljubim. Da ljubomori. Zbog čega? Za pivo. Djevojka koja za pivo. Evo ti. Pa nisam mišla da se ljubim sa njima. I tako pivo. Sa kiši. Vidiš da ne mišla. Uzmu njemu pivo, još gore. Znači, za jedno pivo za oni. Išla da se piše sebi i ne da se ljubim sa čovekom, nego šatro da vi mislite da se mi ljubam. A šatro? Pa moglo si da se zemlje da je šatro, šta? Evo, ono će zemlju pa kažu šatro. Hajde, molim. Evo, možete se zemljati da kažete bilo šatro. Simuliraju. Simuliraju. Kao što god je, eto, fetri simulacija sve što da popodne. Znači, djevojka je za jedno pivo nekome koji se tada svidio, bio šatro, APP, to je APP, ako prođe, prođe. Onda je Minjana to postrojila, pa je kukala, evo ti sada, traži da je brani, nek je Prdeš brani. Ovdje su još emocije nisu ugasili. Nek je Prdeš brani. Nemoj da lupaš. Da. To sam ti rekao. Kako? Nek te Prdeš brani. Meni ne treba niko da me brani, sama će da se branim. Tako da što stvari. Tako da što stvari, gdje ona je jasna meni u svemu. Ušla emotivno zauzeta, tako je rekla. Pa se oduzela. Pa se onda prešaltala APP, a onda javno šeta s čovjekom koji ima porodicu. Javno! I glumi kako sam ona zna da šetaš. Da šetam! Šetaj sine s nekim drugim. Zamisli sada da ona kući Nina svoje dijete, a da nje muž šeta sa nekom drugom ženom. Neka šeta! Šeta, da, da. E kako bi te, ne bi tako govorila, nek mu jebala majku. Ti mu jebala majku. To ti misliš. Ne misliš to znam. Jer ti si neko ko je ovdje jebao mater nekome zato što se povezala sa nekim složnosti. Što bi meni ovo ono? To ti smeta, haos je bio. A sada kad ti šetaš nekim zaljubljena, polupana, ne znači udara, emotivno razdana kokanta, ovo je ta djevojka koja konačno pokazuje to što jeste. Nimalo dobra, nimalo naivna, nimalo šarmantna, nimalo fina, sluša prvi.
Brdeža koji je loži u pogrešnom smjeru i koji će od nje da napravi. Ne, ne, Lady odgovara, sa stavom nikoga Brdež ne spušta. Sa jednim metkom. Nikoga uništava i Lakića i nju. I kao, no ništa to nije, to je super. A kad ustane na zvalci ko kantu. Ljudi, nemojte se mešati, molim vas, pa da bude da mene neko brani. Moje su nominacije, nemoj niko da se brani, da mi ovde upada. Ja ću da slušam ovo za tebe skače prdež, ja ne. Samo ti mi će reći šta mu zamaraš to. Ali ne, drugi je te posjećaju kao si nesposobno, tako deluje. Ne, ja sam htjela da saslušam njega, da bi na kraju to je okej. Samo moment, i traži pomoć u Mujne, da je Mujne. Sad Mujna, šta ti je sad rekla? I Miljana sam slušala. Šta ti je sad rekla? Što, kao što me sad ne braniš, kako ti sad ne braniš? Ne, ne, rekao što lažem, zato ja kažem ja ne lažem za pivo. Okej, okay. Ajde da nastavimo kombinaciju. Meni je jako bitno. Bila je za pivo. Da li je to istina da je bilo za pivo? Jeste, bilo. Pa bio sam tu, jebote, valjda znam čoveče. To jeste bitno. Neće njemu problem, to je to. A šta je bio uslov tamo? Njegov problem što je on sad što govori to. Šta je bio uslov? Znači, Poljubac, ona bi se... Znači, ona je predstavljena lažno, šatro Poljubac lažno, a željela je taj Poljubac i tekako. To se zove APP. Ako prođe, prođe. Da. Pošto je tu... Da nije bila Miljana, bilo bi to još... Drži se tako hoćeš, još molbi i Poljubac ako hoćeš, međutim to je Miljana sprečila, onda se me ja branio. Jer bila je tada mali miš koji se zabio rupu, plakala, bedevio dva metra i nije smjela da kaže ništa. Čutala je ko mala pica, Miljani. A sad kao skače po stolu i sad ona kao ovde, izašao miš iz rupe pa sad sad nešto sad ona kao ovde. Sada se pretvorila u pacova. Da, ono drve tu. Tako da sto stvari koje su meni jasne kao dan i tekako duplja, i tekako dvolična, i tekako neko ko ne poštuje ništa. A te ćete da vidite šta će o njoj da kažu njene bivše drugarice, njene bivše prijateljice. Ajme ću da požurimo, imaju dosta ljudi znači, da ono minuje. Djevojka, što se kaže u Crnoj Gori, kada ga pitaju ko je ovani kažu, a niko i ništa. E, to je lišno moje mišljenje. Dodvorava se ovde. Nije se ona slučajno privala kod mater odmah na početku, nimalo naivna, nimalo naivna. Imaš pravo na svoje mišljenje. Tako, inače, matora me je pitala da sedem tako, ovdje kad smo ušli, jer smo ušli tako, zajedno u istoj tako, grupi. Ovaj, Deman. Neko ko se čepi, ko se dodvorava, zabije se u rupu, onda izađe iz rupe i sad kao da ovdje nešto kao maršala, kao ovo nešto. To neko drugo priča. Ja sam to djevoj pomagao, ja sam je spašavao, pa ja bio na njenoj strani, a onda ona, navučena na priču prdeža, ovo, su kao plaće, što neko... Ne, ne, mene nikom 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 god kaže da la prdam ja. Dobro, mi ćemo, moramo da požurimo, sad pričamo o tome, 20 minuta traje nominacija. Djevojka koja ne razumije, živi na zapadu, ne razumije da je frau, gospođa. Ne razumem, razumem češki, mater, da si mi na češkom rekao razumeo. Jebala mi majku što se ne nazvao gospođom. Ne, ne, ti si mene vređao, ja te nisam ni slušala, pričala sam i ja tebi, i ja tebi, i ja tebi. Ja njega nisam ni slušao šta mi priča. Evo sam prijatno frau i ona je krenula da vređa. Bravo, gde smo mi bili u šoku, još sam ja rekla da je to laže. To je istina, to je istina. Evo, opet laže, opet lažo vlaže. I ona počeo mene da vređa. Okej, okay, Mičo, dosta o Legi, možemo lako za sutra. Da bi se poče izvinjavala, rekla, nisam znala što znači frau. Okej. Uvišnjava sam da frau znači žena u tom momentu. Ja gospođa. Frau znači gospođa. Da je žena. Mičo, molim te, nastavi. Mičo, samo skrat. Meni je drago... Traje mnogo dugo čuo. Meni je drago da ona iz nekog eto kompsa stavno naučila što znači frau. Dobro. Okej. Ta drago me naučila. Ovaj, tako. I mislim da će više i svi da završuje po rupama gdje im je mjesto, ali doće vrijeme i za to. Ok. Mišljenje. Polako. Doće vrijeme i za to. Mišljenje, doće vrijeme i za to. Kad će to gviskati, gviskati po rupama. Ide pripadat. Kao izašao, kao, nešto ono, kao, ću, Lady D. Tako je. Lady Fish. Tako je. Tako je. Ali okej. Tako, ali ona ima savjetnika u Prdežu, ali ona ima savjetnika u Prdežu. Da, sad sam fiš. Nakon 125 kg, sad 73 kg. Izgledaš odlično. Hvala, Ivana. To ne bi znala kako izgleda. I meni izgleda top. Top, da. Izgleda top. Neka vređa, ne da se. Teška artiljerija.
Tako je. Ja znam da vam smeta kad ja pričam da me ne volite, a boli me kurac. Meni ne smeta, Mićo, samo neka plaši. Što me ne volite, zaboli me kurac. Znaš, koliko me kurac boli što me ne volite. To je vaš problem. Ja te baš gotivim. To je vaš problem. Mićo, ja si završio ravnaciju. Ti gotivi svog dečka. Mićo, ne može cijela emisija ti da nominuješ. Jebi ga, kad sam ja Mićo sve. Sada, kad sam Mićo sve. Mićino već. Ma ja mogu šta hoću ti, to dobro znaš. Dobro, ne možeš, ne možeš pa šta hoću. Ali ja tebe poštijem. Možda kažeš šta hoćeš, ali smo ograničeni svi. Da. Ovaj, tako ovaj da, ja znam da Ledi voli svog dečka i da mu je vjerna. Troša. Pa jeste tako, ti što ne znaš ni kako se on zove. Ine, imaš gospod, pravo da to je hvala lijepa, prijatno, vidi da sam te malo uzdrmao. Ajde, mi ću nastavi, molim. Tako je, tako je. E, što se tiče gospodina Lakića. Malo pre sam rekao Aniti da se pogrešno izrazila, ne mislim da bi brutalno prodao porodicu. Ali da bi za kadar u realityju sve glumio i Miša bi glumio u kadu, samo da bi bio u kadu. To ništa nije spomenuo, to je Lakić. To je znači, Lakić je takav, on, trač partija, kogod komentariša, ali se ustaje u sebi gori u bradu, ponižava ljude, naziva raznim imenima, traži sukob sa njima, to je Lakić. Iškeć obriče sve priče koje se kažu, dodaje na dodaje, na primjer, za mene Stanislav totalno čovjek dodao priču, isto je sinoć nešto dodao dva puta, nešto misli za nje, ne znam koji bi upitao, isto dodao tri riječi, dodao na svoj mlin, to je Lakić, neko ko je spreman u realitu da radi sve i svašta. Znači sve i svašta. Da, za Boga, Miću. Sve i svašta. Ja ga privatno ne poznajem. Viđali smo se često u Hneska šetala svoje društvo mi to, ali nikad nismo, ja imam popili piće u životu. Znam ga dugo, znam ga već 7-8 godina ga znam. Ovaj, tako da ništa to nije sporno. Lakše neko ko za reality gine, neko ko je za reality ovaj, sprema da uradi sve. Njegove priče su u realitu jako poznate. Prodao prijatelja, prodao njega prijatelja. Izdao drugaricu, izdao njega drugaricu, to je njegove ovaj priče u realitiju. Nema ništa da se kaže da je to tako ili nije. Da, ušao ovaj realitij na konto priče s Anom Čučić. Poslije je ušao Ivan i ispričao svoju priču o tom odnosu. On je to demantovao na svoj način. Još ne znamo tu šta, kako, šta se dešava tu. Imao je strašan sukob sa Milenom. Poslije se povukao, pokazuje tu i dominaciju u jednom moment u realitu prema nekim zadrugarima, pokazao se poslije kao mali miš koji se povukao i pričao kako se predao, kako je mali miš, kako je malta, ne njega sljedeća na svijetu. To on sam za sebe govorio, ne ja, nego sam za sebe. Ovaj, pametan čovjek zna kada, šta, gdje, može i kako, a glup samo može da pravi te greške. Mislim da je ispao glup neviđeno u par situacija. Smatram da je prema nekim zadrugarima bio jako nekorektan, pogotovo prema Bukeliću, na kome ovdje znao je kakav je Bukelić, pa je koristio njega za neke svoju dominaciju i pokazivo ovdje i zadavao strah ostane zadrugarima, koji smo mislili ovdje Lakić, ja ću i Bukelić, znači da kažemo ništa. To je ta taktika realitija, gdje su mnogi pali na tu priču. Sjećam se dana kada je napao Milenu na način koji sve nas ovdje znaju. To ja sam rekao, nećemo što da radi, što je za mene budalaština. On je to iskoristio, međutim, to je trajalo vrlo kratko. Poslije se to vratilo kao bumerang 100 puta gore. Tako, to su stvari koje ja ovaj vidim da on jednostavno je spreman na sve. Onda kad vidim da to prelazi neku crtu zdravog razuma, onda se on povlači. Mislim da u odnosu, mislim da mu je stalo do njegove porodice, ništa to nije sporno. Mislim da mu je stalo do porodice i mislim ovaj da jednostavno ušao ovdje zbog toga da bi uzeo pare, da bi se obezbijedio, a isto i zbog sebe da bi bio bitan, da bi u društvu imao neki red i javnu ličnost koja može eto, da ima neke, kao se kaže, tolerancije u pošti, u prodavnici. Benefite. Svugdje benefite u društvu, što ušte nije loše. Ali opet, kažem, ima tu crtu u sebi tog nekog švaleranja gdje ima tu crtu. On je to pokazao ovdje ne samo sa Lady, pokazuje sa još nekim djelokama, tako da je to. Ne mogu da garantujem sad neke stvari za njega, ne znam. Znam da prema meni ima poštovanje javno kad nešto kaže, a u sebi neke stvari i itekako ide protiv mene, i itekako je par puta išao protiv mene i na način gdje je nešto okrenuo u svoju korist, da to nije tako, na način da bi ja tu možda imao neku, kako se kaže, ovaj, da bi ja doživio da neki neuspjeh, da bi on mogao tu da sebe hvali kako on, eto, lepog Miću doveo red, taj se još nije rodio niti će, može samo da prde i da govore, uvijek ne mogu ništa, dok sam ja ovakav kakav jesam, možete da pokušate, imate to pravo, ništa nije sporno, ali pazite da se ne... Okliznam? Da, da. Ovaj, lakše neko ko pre meni, ovaj,
generalno nije nikad činio nikakve loše stvari. Ja sam prema njemu ispao par puta, kao što kaže, izašao sam u susret, bez ikakvog interesa, bez ikakve ovaj... bez ikakve kontrausluge i bilo čega. Smatram da kada je u dominaciji, da ne bira Svetla da te zgazi, tada nema kod njega ručni, ako mi da možemo zgaziti do kraja, a se isto tako povuče. Objasnim ću na kraju, Ivana. To sam rekao. Da li vidi tada da može imati neki problem što to radi ili ne, opet kažem, to je na njemu. Mislim da je neke stvari opraštao u životu zbog stvari koje samo on zna, neke stvari koje on oprostio, to se